Gradski odbor Srpske napredne stranke u Zaječaru obeležio je slavu ove političke partije Svetu Petku. I ove godine je svečanost organizovana u skladu sa aktuelnom epidemiološkom situacijom. Kako nalažu kanoni Srpske pravoslavne crkve, slavski kolač je presekao sveštenik, a prisustvovali su članovi partije i simpatizeri kao i gosti iz političkog, kulturnog i javnog života grada. Kao što vidite, evo već druga godina kako obeležavamo slavu u posebnim uslovima, želim da se osvrne malo na to i da svima želim da pošaljem jasnu poruku da se pridržavaju svih mera zbog svog zdravlja i na taj način da sačuvamo svoje najbliže. Što se tiče Srpske napredne stranke, nama u budućnosti predstoje i predsednički i parlamentarni izbori i uopšte ne sumnjam da ćemo pobediti iz jasnog razloga što se na čelu naše stranke i na čelu države nalazi Aleksandar Vučić, koji je u prethodnom periodu jasno pokazao kako se vodi država, a pre svega zbog COVID-a kako se čuva svoj narod. Što se tiče Srpske napredne, odnosno gradskog odbora Srpske napredne stranke u Zaječaru, ono što mogu da kažem, da radimo, da se takođe pripremamo. Imali smo i lokalne izbore na kojima smo pobedili, imamo i učestvovaćemo u narednim izborima, pripremamo se za to, a ono što posebno želim da kažem je da konstantno dobijamo nove članove, a zadovoljstvo mi je da napomenem da su to mladi ljudi, ambiciozni ljudi i ljudi koji žele da učestvuju u radu Srpske napredne stranke. Stanković je na kraju čestitao slavu svima koji u svojim domovima obeležavaju krsnu slavu, poželevši im ličnu sreću i dobro zdravlje.